2, 1, 2. Izvolite, gospodine Serđio, zakasnit ćete na početak školske godine. Da kažeš pleši za mene, da barem sve bude kao pre i da opet Nećeš mi verovati, izabrali su me za solističku ulogu, Serđio. Kada ćeš odrasti, Marina, da nisi malo preozbiljno shvatila taj ples? setim se. Samo ti čekaj, Serđio. Jednog dana ću ja biti poznata, vidjet ćeš. Se